Pevačica Sara Jo nije samo popularna, ona je i multitalentovana. Pored hitova koje obožava mlađa populacija, Sara sinhronizuje i animirane filmove, poput Ružnića. Davala sam ovaj put glas liku koji se zove Moksi. I vrlo je interesantan i bilo mi je lako da se poistovetim ovog puta. Do sada sam radila raznorazne likove, ali ovaj je možda najsličniji meni. Zato što ona, baš kao ja, živi u jednoj državi ili gradu gde nije baš uvek lako dobiti podstrek, tek tako. Nego je zaista bitno da veruješ u to što radiš i da imaš neku konstantnu pozitivnu energiju, da budeš spreman da samog sebe nekako podigneš i da budeš sam sebi najveća podrška, ukratko da budeš jak i da se ne razočaraš tako lako. I kroz ceo film ona konstantno doživljava neka razočaranja, ali ne odustaje ni jednom trenutku. Tako da je jedan divan, presimpatičan lik kao i ostatak ekipe koje prati. Sara kaže da je dobro biti drugačiji. Jedna divna tema, divna poruka koja mislim da je itekako bitna mlađim generacijama. Prosto nije ništa strašno biti različit i to možda ne shvatiš u određenim godinama, ali kada porasteš zapravo shvatiš da to nije mana nego vrlina tvoja kada se istakneš na bilo koji način. Iako je igrala u pozorištu i u jednoj seriji, Sara još uvek čeka ponudu za film. Imala sam prilike da radim u pozorištu, u seriji Sinđelići koja će se verovatno dati od septembra, ali film još uvek ne. Naravno da bih volela, mnogo puta sam spomenula da sem pevanja i plesa mi je velika ljubav i gluma, tako da ko zna možda jednog dana.